Dobrodošli, dragi moji, u još jedan vlog. Evo, da ne kažete da stalno počinjem vlog iz auta, sad počinjemo sa kuhinjom. Danas je subota, objavila sam vlog danas pre podne, to ste već imali prilike da gledate. Večeras, nadam se, se družimo u live-u u 9, a ja danas za ručak pripremam lazanje. Ovde sam jednu veću glavicu luka iseckala, naravno, u mom novom secku. I evo, sa jednom šargarepicom, malo bosiljka, malo soli, bibera, ovo sad dinstam, posle ću ubaciti i malo paradajz soka, da napravimo fil, a kasnije ću praviti standardno kako već pravim lazanje. Dobrodošli još jednom u novi vlog i idemo dalje da vidimo kud će nas odvesti ovih narednih par dana. I evo, meso isprženo i bešamel je gotov. Ja u bešamel odmah dodam mozzarella sir. Vidite kako se lepo tegli i sad ćemo da ređamo u ovu vatrostalnu. I evo, gotovo lazanje. Sad ću da isečem. Meni i Vuku, Nenad još nije gladan. Preno 5 minuta sam izvadila iz rerne. I evo kako izgleda presek. Naravno, lutka je nanjušila. Sad ćemo da je probamo. Odlično ispala. Hello! Danas je nedelja. Mene i svaka dlaka vodi svoju politiku. Krenula sam do DM-a i do Maxija. U DM-u mi treba par sitnica koje smo potrošili, a u Maxi idem da kupim, da vidim da li ima kiselo kupusa u glavici. Sutra mi dolaze moji brčani, valjda se tako kaže, iz Brču. Izjavili su da im se jede moj svadbarski kupus. Jeste, baš nije neko vreme da se kuva svadbarski kupus, pošto je toplo, ali ima još kiselo kupusa po prodavnicama i Krčko će da odradi posao, tako da, eto, ispunit ću im želju i hoću neki kolač da napravim osvežavajući sa jagodama, tako da ih lepo dočekamo. Ništa, idem sad do auta. U auto je pretoplo, boga mi, 33 stepena pokazuje auto. Čekaj, nisam dobro haljeno, što mrzim kad sedem na haljeno, pa... Samo što ne pocepam kad podignem ruku. Moram da otvorim prozore. Ovo je katastrofa, kako je to bilo. Idemo sad u Rikvec, malo ću da gledam nazad, jer ovde usko svi su se živi parkirali. Samo da ne pokupim ovu autobusa. Baba nema nameru da se pomeri. Ne znam da li vidite. Sad ovaj mali, ali misliš da se pomeriš, dete? Neka mačka mu leži pored. To je ova naša domaća. Eto ako. Izašli smo na glavni put. Da ću posle imati mesta, nema pojma. Ali nema veze. Valjde neće niko dole da stane. Treba mi suđe za pranje sudova. Ne, nestalo mi je. Ne da mi nestalo, nego je... krš za bacanje, ja obično kupim 2-3, da ću sad uzeti u DM-u onaj. I treba mi onaj mali prskator, kako ga ja zovem, od limuna za kupatilo. I da vidim da su dobili miris za kantu za đubre, mada čisto sumnjam. To kod nas deficit baš retko ima. A posle ću da se vratim ovde u kraj, da idem do Maxija da uzmem
neku budkicu, neku kolenicu, vidjet ću šta imaju od suvog mesa. Još to prije ovako kad otvorim prozor. A prije mi što vezujem kosu sad ovako gore. Hvala vam svima što pišete da mi lepo stoji. Nekad mi se sviđa, nekad ne, ali nema veze. Svakako mi je mnogo bolje, obzirom da je toplo. I da ovaj, i daj cigari treba da kupim. I da je zahvalna frizura i dok mi malo ne poraste. I dok se malo ove kovrđe ne dovedu u redu. Treba jedna žena da mi dođe posle pet. Po neke kreme iz serume se i Zemuna, pošto putuje, pa treba, u stvari ne putuje, treba i za poklon. Zapravo za sutra, pa hoće da dođe, da to stigne na vreme, jer utorak ide na taj neki rođendan, pa hoće da ponese prijateljici, a obzirom da nisam baš sigurna u Daily Express da će to njoj da stigne, ako pošaljem u ponedeljak, sigurnije, ja sam predložila da ju čak ja odnesem, ali kaže doći će ona, nije problem. Pošto tu smo iz Beograda, tako da... E, sad ću ovdje u Vera u garažu da se parkiram. Samo da uzmemo tiket. Noga. I na moje mesto da se parkiram. Dok nekako ovdje stanem. E, tako, tu sam najbliže DM-u i izlazu. Ništa, idem. Ako ne bude gužve, ako ne bude glasna muzika, ovaj, snimit ću vam malo u DM-u. Evo me, ovde mi je Vero, preko je Mac, tu je Lili iza, a ovde je DM, a iza DM-a je ova kineska neka robna kuća. Da vidimo šta se dešava i da li ima to što meni treba. Dobar dan. E sad ovde sam ušla u DM i naravno da je bila glasna muzika, pa nisam mogla da pričam i da vam pokazujem, ali sam eto malo obratila pažnju na ove neke nove maske. Ove neke su mi zanimljive. Mislim da sam jednu od ovih čak i imala. Nisam odavno inače bila u DM-u baš da se onako razgledam, ali trudim se da vam snimim kad god odem, ali nekad je zaista ili je gužva ili je toliko glasna muzika da prosto je to neizvodljivo. Evo ovde sam malo bacila pogled na četke, na stvari za obrve. Iskreno tu ništa nisam videla novo da ima spektakularno, da je zanimljivo. Ovde uvek volim da bacim pogled na sapune, tečne. I tu nisam ništa videla novo baš, ali eto da vam pokažem šta ima u našem DM-u. Ako niste iz Srbije, eto čisto da vidite kakva je ponuda i kakve su eventualno cene. Ovde su već ovi fenjal i ovi mistovi. Ovaj inače sam imala od vanile, Bertina Barti, odličan. Ovaj crveni nisam probala. Piše da je za ruke i za telo. Onako malo jača cena, ali je jako lepa bočica, onako silikonska mekana, mnogo zanimljiva. Ovde je deo gde stoje, znači sapuni čvrsti, nije baš neki izbor, htela sam baš da pogledam, ali ništa zanimljivo nisam videla. Ima omiljena polica sa kremama za ruke. Ova banana mi se recimo baš onako zanimljivo učinila, ali ono, nisam htela da uzem stvarno jedan krema, a ovu sam uzela kao što ste videli u holu. Mislim da ću vam to pokazati u narednom kadru. Ovaj, nju sam kupila. Nije bila skupa, mala je, ali eto. Piše da je sa limunom i vanilom. Mada iskreno zjajina mnogo lepše miriše ona lemon cake. Ali je lepa, vlažna je, nije onako masna. Sad za leto je super. Tako da eto, pokazala sam šta ima od krema za ruke. By the way, ova je moja omiljena. Na tu zjajinu sam mislila. Nisam je uzela zato što mislim da imam jednu kući. Imam punu kutiju zapravo krema za ruke. Tako da nije mi baš bilo potrebna i ta.
E, ove nisam videla. Ovo je neko baš veliko pakovanje. Bio baza. Ne znam kakve su, tako da, eto, piše da su na pumpi, to jest videli ste da su na pumpicu 450 dinara. E da, ova mi se i meni nije svidela, videli ste da sam je kupila i neka od vas mi je pisala da i se ne sviđa, a eto, ni meni se ne sviđa. Ni miris, ni tekstura, ne znam, čudna je jako i proslediću je nekome, verovatno. E, ovde su gelovi za tuširanje, inače ovaj jako volim. Samo što ovo manje pakovanje, mislim da je nešto, neki novi miris. Beyond Sand, jako volim. Ovo, jako lepo miriše na more. Predivan. Ovdje dole su Afroditini. Ovo su klasično balejna. Balejn scrub neki. Nije onako skup. Flower Dream. Nisam ga probala. Eto, ovdje su i dalje gelovi. Pufnu sam kupila. Nisam ovu, tu sam birala, tražila sam Cotoneve ili Ebelinovu. Mislim da sam prvo uzela, da, prvo sam uzela ovu, ona je 199 dinara. A posle sam videla, da, stavila sam je čak i u korpu, ali posle sam videla ovu belu Cotoneve, ona je 99 dinara, tako da sam, mislim, duplo jeftinija. A generalno isti posao radi, već sam je koristila. To je Stebelinova. Ona je bila druga ljubičasta Cotoneve. Tako da sam ovu vratila, a uzela sam ovu. I to je što se tiče tog dela. Dalje ne znam da li sam vam još nešto snimala. Ovde neke pilinge, kupke, dav. Ovo ne znam što sam gledala. Nešto je bilo gratis, čini mi se. Dva proizvoda. Ovo mi je bilo jako interesantno, ovaj Hello Mango, jako lep, privlačna ambalaža, neki peeling. Tako da, i ovo je bilo zanimljivo, nešto, neki anticelulit peeling sa kafom. Tako da, eto, to sam vam pokazala. Dalje idemo, ovdje su ovi aksesuari za kosu, za nakit neki, tako to. Tu nisam ništa kupovala, čisto sam eto malo bacila pogled da vidim šta to ima. Ovdje su već ovi proizvodi za sunčanje. Tu isto ništa nisam kupila, samo sam eto bacila pogled da vidim šta ima zanimljivo. I eto, otprilike ovdje su setovi ti za poklone, poklon setovi. I eto, nadam se da sam vam malo približila šta sve to ima. Evo me, završila sam u DM-u, sad idem u kraj do Maxija. Nema slamčica papirnatih u DM-u, čudim. Ima samo silikonske, neke oko 600-700 dinara su. Iskreno, ne daju mi se baš tolike pare. Pre bi uzela papirne. Njih sam kupovala u metrou, tako da će tamo da padne ta kupovina, očigledno. Em dobijem dosta komada, em su papirne, onako kartonske. Ovo mnogo mi je bolje nego... Mislim, super su i te silikonske, sigurno. I one metalne, ali sad u ovom trenutku mi se stvarno ne daje novac u to. Cigare sam htjela da kupim ovdje u trafiku, gdje znam da primaju kartice, tu u Veru. Ne radim aparat, tako da sad moram ići kod mene na bankomat da podignem pare za cigare i da obavim kupovinu u Maxiju, što sam htela i želela. E, ajde sad. Ovdje je još li toplo, ljudi moji. Sad su me javili ove nedelje toplote, valjda red je bio, ajde, kao leto je i treba da bude toplo, mada je meni ona kiša odgovarala. Jedino mi nije odgovaralo zato što toku dana kad padne uveče komarci nagrmu, znači ja ne znam koliko se okote više, odakle ih. Tako da, eto. Ništa specijalno. Kupila sam nešto u DM-u, aj to ću vam pokazati kad dođem kući. Biće u okviru vloga kao DM Polić, da ne pravim poseban video, nema puno stvari, ali eto, čisto glupo mi je sad da izbacim poseban video samo zbog tog mini hola.
U stvari ni ne znam, vidjet ću koliko ima stvari. Mislim da nema mnogo. Nisam mnogo kupila. Ali sve mi nešto to treba. I to su neke stvari koje inače kupujem. Ima nekih par stvari koje nisam do sad uzimala. Pa ajde, rekom da isprobam. Ušte je bila jedna sveća. Pokazala sam vam je sigurno. Ne, nisam vam je pokazala. Bože, koji je brand? Areon, da. Areon, tu nisam ranije viđala. Areon. Sveće, ima tri vrste, ali black vanila, ljudi moji. Pa druže, znaš gde ćeš? Šta si se uzvrteo ko mlada koji prvo ubraću novu sličku materiju? Izvinite. Ja moram, da prosto izleti iz mene. Stao čovjek na sred puta, žmigavac ni levo ni desno, stoji i osjeća se, ne znam gde će. Stani sa strane pa pogledaj gde ćeš. Uff, eto. Ja tako se uspizdim u momentu i onda prođe do mene, ne bojite se to, ja prosto isteram nešto svoje. Ništa, Nenad je ovdje u kraju, sad ću i njega vratno da pokupim, vratno će sa mnom kući, vidjet ćemo, možda i neće. Ali moram cigare da kupim, moram nešto osvežavajuće. Juče je pred live Vuk išao u prodavnicu da mi kupi sok, neki od breskve, ništa nisam imala da pijem. Uz live-a osušiti se i usta i sve od priče. Mada nismo baš puno pričali, nisam baš zadovoljna s tim live-om drugim, ali da okrajde. Molim vas sljedeći put da se organizujete, da dođete i da mi postavljate pitanja i da onda načemo neku temu. Ali smislit ćemo nešto, Nenad i ja, bit će nekih tematskih live-ova, pa uhodavamo se još uvek. Pravit ćemo da to bude zanimljivo, ne mora da traje 2,5 sata, ali da budu zanimljivi i da ima šta da se kaže prosto. E sad, gde ti stano da se parkiraš? E, dobro, evo je ovdje mjesto. Ovdje, inače, nema taksista, izgleda nedelja, svi spavaju. Inače, danas ništa ne kuvam, verovali vi meni ili ne. U stvari, nikad ne reci nikad, sad ću da odem i da vidim, a da... Tako je neki dogovor, da ne kuvamo ništa, da ima u frižideru šta da se pojede, ima supa iz kese, ne mora svako nedelje da bude bali maskimo. Sutra ćemo svakako praviti, da vas skinem, sutra ćemo svakako praviti ručak. Idem sad u Maxi. Evo me, stigli smo kući. Našeta se ja po celom Vidikovcu i Žarkovu i Ceraku da nađem fucking jagode i kupus, tako da ena, nećete jesti svadbarske, jer nema nigde kiselog kupusa, ima ribanac, ali to nije to. Konačno u Amanu nađe jagode smrznute, ali poslužit će za kolač koji sam mislila, nadam se da će biti ok. Kupovina u Maxiju, ovo je meso, nešto ću smisliti, nemam pojma. Jedan hlebac, šuker, treba mi za kolač, pravit ćemo i kolače neke. Jedna pavlaka, banane, uzela sam namjerno ove malo zrelije, pošto mi treba za kolač. Ovo je hleb isto, jedno mlekce. Plazma mi isto treba za kolač, Vuče, da znaš, da me čuješ, da ne načneš. Jedan ovaj margarin. Jedna slatka pavlaka, ovo je krastavac, ovo je pileća džigerica, to ćemo danas za ručak da dinstamo. Puding od vanile, paradajz, ne mislim da više ništa nema, nema ništa više u ovoj kesi. Idem sad ovo da rasklonim pa ću da vam pokažem što sam kupila u DM-u. E sad, što se tiče DM-a, par stvarčica sam uzela. Ove maramice trošimo kao ludi, ovo je neko novo. Limitirano, ne znam ni kako mirišu, piše plaža, tako je pisalo na onoj deklaraciji, ispod dva pakovanja se dobiju po povoljnijoj ceni. Ovi sunđerčići su mi se učinili jako zanimljivi, ovo je za brisanje svih površina, nameštaja, stolova, kaže da jako dobro upijaju, nisu skupi, stoji neki dinar, čini mi se da košta, ima 3 komada, znači nisu za sudove, nego za sve glatke površine, znači možete kuhinske ormariće, šta god. Tako da, eto, njih sam uzela da isprobam. Pa ću vam naravno javiti kakvi su.
cif za kupatilo, ovo nam je nestalo. Nestao nam je onaj Denk Mitov, tako da ovo najviše volimo. Najlepše miriše i najbolje sredstvo za te stvari. E, skoro znate da sam stavljala onu masku za stopala i uzela sam ovu turpiju, balejnu, isto nije bila skupa. Dvostrana je, znači s jedne strane je kao onaj, evo vidite, kamen, a s druge strane je ovako ovaj kao metal, da se dobro izriljaju, tako da napravit ćemo neko spa veče za noge, jedno veče, možda već večeras. Ovo su moje cigare, paljač, paljač, bože. E, ovako, uzeh jednu pufnu, prvo sam uzela, videli ste u DM-u, snimala sam vam onu za 199, čini mi se da je Cotton Neve ili tako nešto, a onda sam videla upola jeftiniju Ebelinovu za 99 dinara, tako da sam uzela meni pufna kao pufna, bitno mi je da mi lepo stane u ruku, da nije ogromna, a da nije ni previše mala, tako da mislim da sam već imala ovu, ovu treba svakako da zamenim, već niti kraju. Ovo su moji omiljeni sunđeri za pranje sudova, 73 dinara, mislim da koštaju dva komada, tako da to uvijek kupujem. Ovo, ljudi moji, što, ovo je nešto novo, bar ja nisam videla. Miris za veš mašinu, znači kad se pere, i tako piše parfem za veš, 100% parfem, 0% omekšivač. Znači nije omekšivač, nema tu funkciju. Fresh, i imaš jedna varijanta, zelena. Ali ovaj mi je, i zeleni je lep, ali ovaj miris me raspometio. Ne, nećeš kako miriš? Ne. Miriš kako lepo miriš? Šta je to? Miris za veš. Za posteljinu, za tako neke stvari. Ovaj, mislim da nisam viđala, ovo je Dr. Beckman. Što malo pa? Baš, pa to se malo stavio, bro, to je koncentrovano. Cigara još, dobro, evo ispadaju mi neke. Šta sam još uzela? Uzela sam novi ovaj set strugačka tri nožića, zato što je onaj otišao, bukvalno je sav potrošio se, pa sam uzela nov za šporet. Ovo je jedan miris za kupatilo limun. Imala sam onaj kokos, bio je predivan, ali ajde sam malo da promenim limun. Mada ima još mirisa, ali nekako navikla sam na limun i na... Eventualno tako. Meni sam uzela Nivea dezodorans jer sam potrošila. Ovo je antiperspirant, jako lepo miriše. Ima i ljubičasta varijanta, čini mi se kao neka lavandica. Ovde su neki limun i neko žuto cveće. Jako lepo miriše. Čekaj. Ma predivno je miris. Baš je lepo. Tako da tu za to. I ništa. Ovo su mi ključevi od kola i naravno nisam mogla da odolim. Preslatka mala od 30 ml kremica za ruke, bukvalno ne znam kakva je, zatvorena je, javit ću vam negde kroz vlog. Piše da je sa krema, citrus, hand cream, piše da je sa, ne mogu da pročitam, evo vi ako možete ja ću da približim, pa pročitajte. Mislim da je nešto sa limunom i verbenom, ali nisam sigurna. I ne znam za ovaj brand. ID institut, prvi put vidim. Jedna jedina je bila pa sam uzela, verujem da je dobro pa su je pokupovali. To vam je to, idem sad da se bacim na krčkanje pileće džigirice, malo da udinstam sa pire krompirom, nešto brzinski, da eto ček da imamo nešto kuvano, Vuka ko će nek jede, ako neće ne mora. I onda imam puno, puno posla ovaj, na računaru da pravim nešto novo. Ajde, ćao. Idi stano, gore, dole. Eto, idem sad da odnesem jednoj ženi ovaj, kreme i serume što je poručila, treba i za sutra za poklon. Pa da ju ne bi slali, to sam već rekla, idem ja da ju odnesem. Došla je ona ovde blizu, do Vidikovca. Ali ajde da ju učinim, pošto ne može da se snađe ovde. Evo mi ga auto. Ima mesta, u, vidi super. Imaću gde da se parkiram posle. A šta ti tu radiš? Gospoja? Gde je gospoja? Gde je gospoja, mala gospoja? To je naša zgradska mačka. Stalno je tu. Evo me. Mali, mali iz prve. Idem.
Brzo ću ja tamo da dođem. Ona me čeka sa suprugom. A moj muž gleda na prozor. Mora on da mene isprati kad god krenem negde. Voli tako da gleda kad odlazim kolima i kad dolazim. To je čudo jedno. Čudo! Uspet ću da sratim do... Moram inače da pravim i kolače. Hoću neki kolač sa jagodom i bananom, što se ništa ne peče, da stavim da se lepo ohladi do sutra, dok mi dođu moji brčkani. Čuo se muzika, neko slavlje. Moram i da smislim šta ću to da stavim u krčka. Verovatno ću ujutru pa do negde 12-1 da to bude gotovo, nemam pojma ni šta ću, ni kako ću. Znam da neću ništa da pržim, ukrčkaću meso da strpam, pa ćemo uvijek možda će da bude sa nekim barbecue sosom, sam mislila, i nekim začinima, Vuk, odnosno Nenad, ako hoće nek jede, ako neće, ne mora. Šta da mu radim? Sad je lepo napolju, nema sunce, onako predvečer je, baš je lepo. Upalile su se doduše bandere, ali ajde malo da vam stoji kraj, da vidite kako je. Ne morate stalno mene da gledate. Idemo da stignemo, stićemo malo morgina na zeleno. Nema veze. Jede mi se neki sladoled, ne znam ni koji bi uzela. Svratit ću, ajmo pandur, moram da se vežem. Svratila bi u Lidl da uzem neke sladolede, i meni i Vuku. Čudom da se meni jede sladoled, ja i sladoled smo posvađani. Ali eto vešto, valjda je krenula ova toplota, pa hoću malo da probam da se rasladim. Sa Branislavom, Jasminom i Paletom preko video poziva. Dogovarali smo se sledeću subotu za live, isprobavali studio da vide da mogu da uđem, da se čujem, vidim. Tako da bit će to sve ok. Evo, zove me Vuk. Izvinjavam se, Vuk me zvao da mu kupim nešto da jede, a u frižideru ima šta da pojede. Ali njemu se ništa od toga ne jede. Ništa. Nema doduše sad ne znam koji izbor, ali ima jaja, ima neke salame tamo nešto, ima viršle, brate, pavlake, sireva, bar tri vrste, namaza. Ali ne, njemu se ništa od toga ne jede. Ništa. On bi sad, ja znam šta bi on bi ja u Meg da odim i da mu kupim nešto da jede. Tako, jer mu se to jede. I kako ja sad da mu ne kupim to? Ajde. A prvo mora meni sladole da kupim. Kupit ću mu nešto u neko, jer znam da je mislio na to. A kući sad nešto da pečem i da pravim nema šanse. Mek je skup ko đavo. Ajde. Ili da ode možda negde da mu uzmem pljeskavicu, neku nešto. Jer ne znam što on hoće da jede. To dete me izluđuje stvarno. Ajde da stanem što bliže. Evo, da ću vidjeti. Gasim se, idem u Lidl. Evo me. Čekam. Čekam ovdje na vidi kako ću da se ispeče šiš ćevap. Meni i Nenadu. Baš uživam jako lepo vreme. Galili pre. Ništa ne radi. Kupila sam u Lidlu nešto. Ajde, sjeti pokazati. Ovo nije ništa specijalno. Tako da sve je nešto za zamrzivač. I sladoled sam uzela i ništa, ništa mnogo. Tako da
vidimo se najverovatnije sutra. Idem se da sačekam ovo i da pičem kuću da večeram. Vidim sam, ti si spremačica, i kozetarka, i kuvarica, i glovonosač. Eto, samo za gladnu decu. Jebem li spince. Aha, ovo je odbor za doček. I evo, stigli gosti, ručamo. Dinstano meso, pirinač, odlično. Salata, anise. Odlično, super. Ovo je inače iskačka meso u barbecue sosu i nekim začinima. A ovo je klasično, kao lovački. Došli gosti specijalno da probaju iskačku. Iskačka, da. I pozdrav. Danas je utorak. Krenula sam jednoj ženi da odnesem dve kreme. Dosta mi je blizu. Ovo je moguće da ovdje neko došao, da se dosali. Vreme je toplo. Samo da vidim gde sam se parkirala, nisam nazad. Ja sam u haljenici. Doduše, malo je sparno, ali dobro. Sam i žela da pomeram auto, ali morat ću. Ima mesta, staću tamo. Evo, vidite kako je lepo ovde. Ovde najviše volim u ovom nizu da parkiram. Ali tu se nađuđe uvek i kurta i murta. Hoćeš se otključati. Inače, evo ga anđelčić od Marijane, već sam zakačila, da me čuva dok vozim. Hvala, ovdje to moram malo otvoriti vrata. Haos je. Haos. Ali je toplo. Jao, majko moj. Trebalo bi da uključim klimu. Zato što je pretoplo. A nisam baš sjajna ni zgorio. Iskreno da vam kažem. Pa ne znam. Nisam vezala kosu. Ne znam zašto. Ali se mi je pokvasila malo. Pa. Ajde. Stavit ću džozle. Zato što će mi ići sunce u oči. Inače, ja naočare za sunce nosim samo kao modni detalj dok vozim. A drugačije ne. Super ste se tu nagurali. Idemo vamo na Vidikovac kod Meka, pa ću i pozvati tamo neko da dođe. Inače, ništa drugo, idem sam kupim sretan hleb, cigare i... Kupila sam tip-tap ovaj veliki da mi stoji u autu. Nekad mi više prija nego ovaj žvaka. Dovoljno mi je jedna. Eto malo. Nada sam sad brala zube, ništa ni ne osjećam, ali... A gdje ćeš ti? Pozdrav inače za moju Jasminu iz Podgorice, ona će se prepoznati. Ljubim te puno. Zna ona zašto je pozdravljam. Jedna divna, divna devojka, žena. Poslala sam inače paket Danijeli iz Niša, koji je osvojila na lajvu, peeling i sapun. Tako da javi mi, molim te, kad ti stigne. Možeš na Instagram, možeš negde na YouTube, komentarima, sve jedno. Svakako ću pročitati. Da vidim kako ti se dopada. Neće ti sad učiniti čuda, ne znam, da smršaš od sapuna, to je prosto nemoguće. Ja nikad ne dajem te neke lažne. Ali kao masažer je sapun odličan. Što mrzim ovu uzbrdicu. Sreće. E, hvala kurcu da su stavili ovde ovo gledalo da vidim. Jer ovde se stalno parkiraju i nikad ne vidim da li ide neki auto ili kamion ili ne daj Bože bus da me običe. Dobro su se setili. Što sam ja otvorila prozor, uključila klimu. Baš sam biser.
Izvinite, klimu moram da pojačam, jer ću da se bukvalno istopim. Sad ću da obiđem kus. Ništa, eto, htjela sam samo da vam se javim. Kući nam je prelepo, zato što od juče popodne klima uključena, zamračeno je i baš se fino rashladilo. A ja tako kad mi je fino kući rashlađeno, kad nije ono toplo, lepljivo, sparno, imam volje da spremam, tako da planiram danas kuvanja bez. Ajde. Čika sa kućom, to je deda. Za malim, malim kućetom. Imam želju da spremam, tako da kad dođem kući neću ništa kuvati. Toplo je, nema šanse nešto da zagrejem. Ješćemo, ima mesa od juče, ima šta da se pojede, tako da neću ništa. Uopšte ovih dana mislim da neću nešto puno kuvati, sve nešto brzinski. Jer stvarno upališ nešto, već je toplo i onda dok se to izvadi treba vremena i vremena. Tako da ću se baciti na spremanje mog ormara. Moram. Danas sam inače izbacila video šta sam dobila od Marijane, evo i ovim putem joj se zahvaljujem. Sva miriši na 1000 Wishes. Mist, prelepi. Tako da, hvala ti do neba. Možda ću čak kad sve spremim stan malo danas da upalim onu sveću i da uživam. Ja volim da uživam u stvarima, ne volim da čuvam nešto, pa sad, dobro, neću sad da upalim pa da mi gori dok ne izgori cela, ali malo, malo da je osetim, moram, ne mogu da dočekam. Tako da, eto, danas plan spremanje, ako bude nešto ja ću vam i snimati, a ako ne, neću, Blagoja Pavlovića. Ajde bolje na Mekov da se ja parkiram. Pa da ona dođe tu, ne znam ni gde da stane. Ne mogu kod Meka ovde rade, šta rade ovde? Sad ću njegu pozovem, ajde pa se vidimo danas kasnije, toku dan. Dobar dan, dobar dan. Nova tura, nova avantura. Danas je sreda. Kao što vidite, opet sam u autu. Čino mi se da je Nenad gore, ali nije ovaj golub neki. Čuo mi se ruku toga maša, ali... Gde sam ja krenula? Napolje je mnogo toplo. Meni auto pokazuje 38, a dobro, on je sad stavio ugrejanje. Štampač sam donela dole u gepek. Tu mi je u autu. Zeza me već 2 dana. Stavim nešto da ištampam. Konkretno adresnice, jer za posao mi treba. I on ništa, zbacuje prazan papir. I onda posle pola sata ili čak i sat vremena, on izbaci papir sa odštampanom adresnicom. Pizdala sam, juče nisam slala pakete. Iz tog razloga, danas opet, evo, ne znam da ću stići. Sad sam ga spakovala i idem da vidim o čemu se radi. Moguće da je kartridž prazan. Ali opet, zašto bi posle pola sata izbacio normalno odštampano? Ne znam. Tako da idem kod ovih momaka gde uvek idem na Banovo brdo da mi to pogledaju. Zatim idem po nove etikete. Stavila sam anketu na Instagram story. Niko nije pogodio za sad. Ne znam, vidjet ću. Nisam sad jutro gledala da li je neko pogodio, čemu se radi. Ali ako niko ne pogodi, Bože moj, svakako ću objaviti. A šta li zvonite, jebem, ako nije zvonite. Tako da ću objaviti. Proizvodi su inače gotovi, testirani su. Testirani su još prošle nedelje, ali sam ih juče punila. Tako da, baš volim što ću vam to izbaciti, predivan je proizvod, svidjet će vam se,
Eto, mogu vam samo reći da je za svakodnevnu upotrebu on to nešto znači. Ali dobro. I da će bočica biti od 100 ml. To ste možda i mogli da vidite. U stvari niste, ne pišem. Za malo se zadavim sad s tik-tak bombonicom. Ništa, žena ide, pa gde stigne? Sreća, ako je to sreća, nemam nešto mnogo paketa, pa neće mnogo žena da me linčuje. Doduše, sinoć sam jednoj nosila, dva seta je naručila ovde kod Vera. Sinoć, ne znam i da li sam se javila tad, nije ni bitno. Tako da, ako uspe ovaj dečko da mi odmah to završi, ako je Kedžić, on će samo da promeni, platim novi, ćao, ako se ovaj istrošio. Ali hoću da ga testira, da vidi da li odmah izbacuje papire ili kad on hoće. Prosto, uopće mi je jasno što to radi. Što to radiš, čoveče? Uf. Oh, toplo je. Neću klimu da uključujem, zato što neće stići da mi se ohladi. Svaki čas ću sada stajem, tako da sam otvorila oba malo prozora da me luftira. A i pušim, pa ne bih da... Danas, inače, u 6 bi trebalo da idem na ginekološki pregled. 15 u 6 je zakazano i u 6:15 meni, u stvari. Ali moram ići da se parkiram skroz kod Vukovog spomenika, pa onda bije je da idemo malo, malo je dalje. A tamo kod njih, kod laboratorije, odnosno klinike, nema mesta za parkiranje, tako da... Nema veze, malo da razgledamo butike. Ništa, odo sad pa vam javim update. Evo, odnela sam štampač. Ne znam šta je, ostavila sam ga, pa javit će mi. Da nije neki veći kvar, neka sistemska greška ili to. Moram videti sa Daily Expressa, mislim da postoji mogućnost i oni da mi štampaju. Ali ne znam kakva je to procedura. Nemam pojma. Ili da zamolim, što ne znam kako to sada izvedem. Lupa mi je da ne šalim pakete dok to ne bude, to može i dan, dva da potraje, možda i više. Tako da, I don't know. Ne znam šta da radim, nema veze. Idem sada na Novi Beograd da pokupim etikete i onda još rano, rekao mi oko 1, sad je 12, ali nema veze, procunjaću malo. Bilo bi zatvoreno ulica, nisam ih znala nešto rada. Nema veze, procunjaću po pijacima. I evo me na poznatoj lokaciji, pijaca blok 44, upravo obavljena. Pokupila sam etikete ovde u školi i sad idem do njihove kancelarije, imam još neke tamo da uzmem. Toliko je toplo, srećom duva neki vetrić. I srećom našla sam super mesto da se parkiram ovde. Usput sam pokupila i Vukove naočare, koje stoje sigurno skoro mesec dana tu, ali nema veze, sad ima dva para, tako da, eto, ako slučajno ove polomi što sad koristi, da ima odmah druge, jer bez naočara ne može. Evo mi ga auto. Čak sam ga zasutitila i od sunca. I sad da nađem ključeve. Ruke su mi pune. Mislite da je lako vlogovati. Torba, jedna, kese, evo ga, torba, ovo mogu da skinem, stavim, recimo tu, moj džemper za ne daj Bože, ništa specijalno nisam kupila, ja mogu odmah i da vam pokažem da ne moram kući, dual ovaj, znate da volim, onaj plav je užasan, a grume sam opet uzela. Ovo je kupovina od mog mesara. Sečena pančeta. Ovde imam pečenicu i ispod imam lepo papir banane.
Tako da sam uzela to i prdaj. Stavit ću ga ovdje dole da mi se ne bi tumbao. Vidite ovo. Moram da pazim. Sad ću da vas stavim na ovaj moj držač. Ili što se vi zajebavate sa mnom, da vas stavim na ovaj moj. Stavim ja neke na ovaj moj. Koji nemam. Jao majko moja. Ne kupih vodu. Ja kad god kupim vodu, ja to dam na kraju. Ovako. Sada opinemo. Dobro. Čudi me da ima mesta. Evo ovdje ima dva. I još negdje sam vidjela. Čudo neviđeno. Ako čujete, radi mi klima. Duva. Ništa, ja sad idem ispred tu Johna Kennedy-a gdje stanem. Da sačekam. Ako i nije gotovo, naći ću ladovinu pa ću sedeti u kolima. Jer nema šanse da idem kući. Pa posle. Ponovo. Inače, kupila sam novu svesku. Koja mi je za poručbine. Da pišem, volim ove sa spiralom da mogu da je ovako preklapam. Samo da je vratim. Ali toplo. Majko moja, ja bi se šetala još sigurno 2 sata po pijaci. Nego iskreno nemam, nisam baš ni pri parama, a i ono. Nisam ponela s bankomata, imam na kartici, ali bože moj, na ovome. Teskama ne primaju karticu. A daleko mi je bio bankomat od IT za banke, rekao neću sad idem. Kupila sam, pošto ovih dana ništa ne kuvam, eventualno ako skuvamo jaja za sendviče i ne, možda supu u kesi, to je brzinski, ali ovako neko kuvanje ne dolazi u obzir, zato što ljudi moji, vi ne shvatate koliko ovaj treba da se čeka ponovo da se izgladi prostorija. Ajde deda pođe, vidim da si invalid, ali brate mili, stao na sred puta, a što invalid što nini, čupu u glavu, ne znam, bolestan čovjek, ne znam što puštaju same tako ljude da idu. Mnogo mi je toplo. Zašto sam ja uključila druga sveta, pojma ne, a sad je žmigovac. Strašno, moram i na pumpu da svratim, joj majko moja. Tako da ovih dana ješće se namazi, kajmak, paradajz, krastavac, paprika, slanina, pečenica. Šta sam još uzela? Slanina, da. Eto, to će da se jede. Samo to. Ja bi i kuvala, meni ne smeta, ajde izgledi se to nekako. Ja sam nekako vremena, jel? Ali ne, to znači... Ne... On, stvarno u njihovoj sobi je mnogo toplije nego vamo. Ovdje se fino izgladi klima, ali kod njih je pakao. Mislim pakao, nije pakao, ali nije sveže, nemaš osjećaj kao da je klima uključena. Tako da moram da vidim njima nešto da obezbedim, makar onaj podni ovaj, što pršti, što uladi. Ne ventilator, nego ima nešto kao rasklađivač baš. Znači nije samo ventilator, nego i hladi. Pa bar za njihovu sobu da uzem to, jer stvarno, ako nas bude čekala paklena, pakleno leto, to će biti katastrofa. Ništa, gasim se sad, dosta sam vas gnjavila. Sad ću da se parkiram najde u hladovinu i da sačekam da mi Miloš donese dole etikete. I malo opuštanja. Večer. Ako mislite da je ovo neki čaj... Ili smuti, ne. Ovo je ona supica s pečurkama što mi je ja moja poklonila više komada sa ovim hlepčićima unutra. Lako sam napravio 2 deci, ali je toliko ukusna. I kad sam gladna, ne znam šta bi ja napravim ovu jednu supicu i to mi je večera. Inače, gledam seriju, seriju, bože, film Crni demon
Sad je trenutno u bioskopima, ali sam ih našla na gledalici. I upravo gledam odličan film. Super je snimak. Tako da, eto, opuštanje jedno. Uz supicu vruću. Uz klimicu. Sve uključeno, ladovina. Milina. Vidimo se sutra. Dobar dan. Čekaj, ti odključen, druže. Ajde, ćeš ješ sa mnom. Gdje? Pa idem na Altinu u Ljilji da odnesem ovo i idem u onaj Zemun da vidim onaj razgledni. Nisi rekao da ićeš? Što me zajebavaš? Kažu, neću. Hoćeš da kupim to ili nećeš? Pa ti to kupim. A kako da mi uključe tamo da proverim? Mora kako. Nešto vam treba u sobi, ćete da potrkate. Doći, ajde. Nemaš para nešto? Pa treba mi, ako imaš koliko god. Ne treba mi, ajde. Ej, ajde mi, uzmi mi flašicu vode. U trafici, toliko imam, 200 dinara. Pa imam ja na kartici. Voda neko. Pa nemoj velik. Ugraje mi se i onda ne znam šta ću sam. Izvinjavam se. Porodični razgovori. Ali vi volite moj realni život. Prema tome, malo da se raspadim s ovom. Nisam stavila šminku. Stavila šminku zato što me mrzelo i znam da ću se otopiti cela. Ipak idem sama onda. Htjela sam da odem kod Ljilje u Altinu da joj odnesim paket. Poručila je žena dosta. I onda da svratim u Zmaj tržni centar da vidim taj raspadni uređaj, šta već. Nemam pojma. Šta da radim. Ajde još malo i da imam. Biće uskoro potrošeni proizvodima. Mada su mi čiste ruke, realno, ne znam što sam stavila. Ajde, da ću ga potrošen da naći neki novi. E, tako, hvala. Može. Ne treba. Ja. Ne sekiraj se. Ajde, ćao. Bez veze sam dolazila. E, da, nisam vam rekla, Čula sam se jutro sa Mirjanom Ruman, znate, našu Miru, i znam koliko je žene vole. Sinoć sam dobila od nje mail, pa mi je poslala svoj broj telefona, u želji da se čujemo, ja sam jutro nazvala, baš smo pričale skoro sat vremena, lepo smo se izdivanile, što bi se reklo. Vratno ću za jedno desetak dana možda otići kod nje u Inđiju u posetu, da se upoznamo i lično, malo razmenimo iskustva, da se ispričamo i malo ćemo vratno snimiti za vlog, što ženama uvek zanimljivo. Znam koliko je žene vole i koliko volite mene, pa eto, dve youtuberke srednjih godina, malo starije, da se sretnu i popričaju. Baš me raduje. Šta sam još htjela da kažem? Kamo sreće da sam i ranijih godina išla kod nje u Inđiju, a ne kod neke druge. Tako da, eto, baš se radujem. Nadam se da će se i vama to dopasti njoj. Sljedeće nedelje da dolaze muži i čerke, pa će imati goste, da tako kažem, imaće društva. Pa kada oni odu, onda ću jedan dan verovatno otići sama, mada ona zvala i mene i Vuka i Nenada da idemo svi na ručak. Ali, eto, ići ću sama prvi put. Pa eto, nadam se jednom lepom YouTube prijateljstvu da konačno zaživi nešto lepo i pametno. Pozdrav ovim putem puno za Miru i za sve njene pratiteljke. Idem sad, pičim, klimu sam uključila jer je napolju pakao, 36 stepeni meni pokazuje, ali ja realno mislim da ima više. Idem do Altine sad. Aj pa se vidimo.
završila sam kod Ljilje, evo me u Crafter u tržnom centru Zmaj. Prvi put sam u ovoj radnji, zaista je ogromna, ima svega i svačega, pa idemo da nađemo, vidimo kako izgleda ta pokretna klinica. Inače prodavnica obećava, sad vidjet ćemo, baš nikad nisam bila ovdje, ne znam da li je muzika, ovdje se čuje, ali ajde, evo ovdje su klime. Da vidimo kako to izgleda. Ovdje su i ventilatori. Sad ćemo da vidimo. Samo da vidim. Ovo sam ja vidjela. Tako malo izgleda, ali ne znam koliko to valja. Idem da nađem nekog da pitam da mi preporuči nešto od ovoga. Evo mene. Ako se s ovim ne rasklade, nisam uzela onaj rasklani uređaj jer su mi ljudi preporučili da ovaj ventilator ubija kako hladi. Tako da, košta oko 9000 i nešto, 10000. Ako se s ovim ne rasklade, onda s ovim ne znam. Isprobali smo ga ekstra radnje. Ovdje ima svašta inače u ovoj radnji, ali ne, mislim ovo je alat u tim kuću, samo nije ništa za žene, ali za kuću, za baštu. Tako da neću baš ići da gledam, ali stvarno ima svega. Od farbi do... Ma sve. Onda ima i tamo i za home nešto. Možda mogu da prošlim da vidim. To sam već tu. Ne znam da li vidite od ovog kako vam snimam. Opa. Evo ovdje ima nešto za kuću. Ups. Tanjiri. Kutije. Stvarno ima svega. Šuljice. Su lepe. Male. Činice. Svašta nešto. Eto vidite i cene malo. Još to su ove medene. Baš su lepe. Evo i ovdje ima šolja, što ima lepih. Evo kako je ova lepa brown. Ja volim ovu boju. 279 dinara. Vidite ovu. Vidim koliko su tanjiri. 450 dinara. Ali je mnogo lepa. Baš su lepi ovi zeleni. Ima i plavi. Tamo su čaše. Ovdje su neke ovako za kuhinju. Pa, nije baš jeftino, ali dobro, kao prema kuhinju. I ovi flašice što ima lepih. Za vodu. Ovdje s ove strane. Baš ima lepih detalja. Zove se za tuš. I ovo slamčice. Ovo su obične. Nema, nisu, mislila sam da su one kartonske. Možda imaju doduše i kartonske. Negde, ovdje su ove staklene stvari. Baš ima svega i svačega. Ovdje su već tepisi. Ovdje su šerpe.
I ovako jedan mi treba. Baš ova veličina neka. Nemam ni jedan te veličine. E, evo ovde. Su ove. Zašto ja teglim ovu torbu kao budala? Spada mi s ramena. Ovde su ove kuhinske stvari. Ne mogu nigde da nađem varjaču da je ovako silikonska, ali da ima rupu. Samo drvenu sam našla na pijaci, evo ovako sličnu, ali toliko se iskrzala odmah. Nešto bi zvezda materijala. Evo ovde su neki noževi. Baš nema. Čudi me. Plastična makar, ne mora silikonska. Možda kod Kineza da pogledam. Nemam pojma. Evo ovakva, samo da ima rupu. Ovde su modle, figanji. Dobro, što je to? Idem polako na kasu. Stvarno ima svega ovde, treba vam vremena da prođete. Ops, evo mogu i ovam. Ja sad kad im uključim ovo, brate, meri. Će da bude veselo. Evo me, izašla sam. Ako me ne vidite, i ako me nema u narednim danima, ako nema vlogova, nema videa, da znate da su me roknuli Vuk i Nenad, posebno Nenad. Jer sam dala skoro 10.000, 9.500 za običan ventilator koji nema nikakve patrone, nema ništa. Ali zato duva kao ludo. Nek stave zamrznute flaše nešto ispred, ne znam. Pokazat ću kad dođemo kući i da čujete njihove utiske. Idem sad da se iskobeljam s ovog parkinga. I evo ga, u akciji. Ovo duva kao ludo. I tamo je sušilica. Ali evo, može da se podigne. Ovako, sad. Da ide kao prema plafonu. Može ovako, ovo je na najjačim, tako? Jes, na najjače, ima i sporiji ritam, tako da zadovoljni su i to mi je veoma drago. Nenad je izašao do kladionice, a ja sam iskoristila dok on nije tu brzom brzinom da skuvam ove lingvine što imam. Nisu špageti nego lingvini zato što su malo pljosnati, nisu klasični špageti. Sve što mi je ostalo u kesi sam istresla, a ovde sam na brzinu napravila karbonaru. Evo je. Malo sam dodala i parmezana. To ću lepo sada pomešam. Jede mi se nešto, znači gladna sam. A od njega ne može čovek ništa da skuva. Dok je tu otvorila se malo i prozor, radi i klima do duše. Ali sad će to da izlapi, sad će to da ode. Dok on ne dođe. Umre smo gladni, znači ne mogu da jedem sendviče ceo dan. Prosto ne mogu, nisam taj tip. Ja moram nešto toplo da stavim u usta. Pa makar to bila i supa iz kesice. Bože, na što ličim. Inače, ovo mi je spavačica. Ceo dan sam ovako, kako sam došla, istuširala se, presvukla se ovu kao kratka haljinice. Tako da, eto, to je situacija. Samo da se skuva još 3 minuta i gasim sve. I kao da ništa nije bilo. Pravit ćemo se da ništa nije bilo. I evo, danas je petak. Što se tiče današnjeg ručka, stavila sam svinjsko meso na kockice, šargarepicu i izdinstan luk prethodno. Stavila sam na brzo, evo ostalo još sat i 16 minuta, negde pred kraj ću da dodam grašak. Zato što nisam htjela odmah da ga dodam, on se brzo skuva, frikomov je i ne bih da dobio onu ružnu zelenu boju, nego da ostane lepe zelene boje. A dodat ću i na vrh noža onako kašičice sode bikarbone da ostane zelen. Tako da, eto, vidit ćemo kako će da ispadne. Znači, ja sam se skuhala,
u topu sam, bukvalno. Ne mogu da izdržimo ovo vrućinu, vidite, po meni radi klima, radi ventilator, sve radi, ali zaista, zaista je mnogo, mnogo toplo. Čekaj ako da se okrenem, zato što mi pravo ide ovaj svetlo. Evo, zamračeni smo skroz. Neću ni da pustim ni malo sunca da mi uđe, da mi greje. Tako da, eto, ovaj vlog, nemam pojma dok smo stigli, šta smo snimili. Sutra je subota, sutra imam onaj live, tako da sutra ne verujem da ću vam se nešto javljati. I eto, ostavit ću još da vam snimim kako je ispao grašak, kad bude gotov, da vam pokažem, i tu ćemo se onda vjerojatno rastati. Idem sad malo da se istuširam, jer gorim, gorim. I evo ga, grašak je gotov, lepo ispao. Vidite kako je zadržao lepu zelenu boju. Kuvano je čorbast grašak, a ništa ugrela nisam. Tako da, evo, ostalo još 3 minute, posle će preći na warm, da greje. A ja ću da vam odavim ovaj vlog i mi se vidimo u nekom narednom videu. Puno vas ljubi i voli vaša Stana. Ćao!